Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Opasnice. Večeras pričamo o tome da li treba decu batinama vaspitavati ili ne. Izvoli, Majo, predstavi naše goste. Jedina dama večeras od gostiju, gospođa Darka Krsmanović, psihoterapeut. Dobroveče. Vanja Bulić, novinar. Tata, to je naravno. Za večerašnju priču, otac troje dece dobro. Jeste. Boško Obradović, lider pokreta Dveri. Dobroveče. Dobroveče. I Igor X, pevač. Dobroveče. E, sada već imamo jedan upliv države u privatnost porodice, gde država sada hoće da uđe potpuno u privatnost našeg kompletnog vaspitavanja dece, želi da se umeša u to, želi da od dece napravi neke cinkaroše koji će da prijavljuju svoje roditelje ako nečim nisu zadovoljni. Postavljam posebno pitanje, kako će to država da uradi? Hoće da ugradi kamere u naše porodične domove, da prati svakog dana? Ne, napraviće decu u špijunima i cinkarošima. Jedino objašnjenje je, deca će se vaspitavati kao cinkaroše. Da budu špijuni. Dobit će SOS telefone, nije dobio džeparac, on okreće telefon, kaže, maltretiraju me, evo šta mi rade i tako dalje. Prvo, deca se vaspitavaju tako što gledaju svoje roditelje. Možete vi ujutru da pričate detetu, ti ne smeš ovo, smeš ovo, i onda odu tata i mama, zatvore se u spavaću sobu i onda čuješ šta mama sve kaže tati, šta sad tata kaže mami, čuješ kako lete razni predmeti, gađaju jedno drugo, sve što si im pričao. Ništa ne vredi. Dakle, zlostavljač koji tuče svoje dete, to verovatno radi stalno. A da li su vas tukli kao dete? Majka me je prilično onako tukla. Ja sam dobio dva šamara od oca, jedan opravdano, nikad me u životu nije dodirnuo. Samo dva? Samo dva puta. Ja sam dete koje nije fizički kažnjavano, nikada. Ma ja ne smatram fizički kažnjavano, ovo je bio apeka. Možda da se podvede pod... Po ovom zakonu svakako jeste i svakako bi bilo podložno nekim sankcijama. Dok sam od majke, bilo je kaišem do duši po guzi. Ja sam imao klasično detinjstvo, to vam je ona kombinacija roditeljske kritike i popovanja neprestanog i neprestane podrške u svim najvažnijim životnim trenutakima. Sa ovim, da kažem, regularnim korišćenjem te vrste telesne kazne kad stvarno si nenormalan, da kažem. Da li se vi slažete sa ovom tezom da, Boško, krenut ćemo od vas, iako nam je tu dama, nema veze. Da li se slažete sa tezom da treba doneti ovaj novi nacrt zakona o porodici koji predviđa strogo zabranjivanje svakog zlostavljanja dece, odnosno telesnog kažnjavanja, ne zlostavljanja, pogrešno sam se izrazila, znači telesnog kažnjavanja, znači prutić, poguzi ili nešto, šamar. Šta vi kažete, kako decu treba vaspitavati, batinama ili samo rečima? Pa evo, pošto ćemo večeras verovatno više razgovarati o ličnim iskustvima i ličnim mišljenjima o tome kako treba uopšte decu vaspitavati, ja bih ovaj prvi deo iskoristio da odgovorim na to vaše pitanje iz ovog pravno-političkog ugla, jer je on podjednako značajan. Pre svega mislim da mi nemamo razloga za donošenje jednog takvog zakona. Postojeći porodični zakon iz 2005. postojeći krivični zakonici tretiraju svaku vrstu zlostavljanja dece kao krivično delo. Znači svako ko čini nešto što je potpuno nenormalno, odnosno zlostavlja svoju decu, jednostavno završava u zatvoru i protiv njega se vode određeni krivični postupci koji su sasvim logični. Znači mi već zakonski tretiramo svaku vrstu zloupotrebe telesnog kažnjavanja dece na način kako je to primereno zakonom. A ovo je sad već drastično. E, sada već imamo jedan upliv države u privatnost porodice, gde zapravo, i to je ono protiv čega se pokret Dveri, inače kao porodični pokret, žestoko protivi, gde država sada hoće da uđe potpuno u privatnost našeg kompletnog vaspitavanja dece, želi da se umeša u to, želi da od dece napravi neke cinkaroše koji će da prijavljuju svoje roditelje ako nečim nisu zadovoljni, i želi, kako se kaže tim predlogom nacrta građanskog zakonika, da ukine svako telesno kažnjavanje, time praveći jedno opasno izjednačavanje sa svakom vrstom telesnog kažnjavanja i zlostavljanja. I tu je, mislim, najveća opasnost čitave priče, jer se stalno provlače kroz medije nekakva istraživanja koje govore o zlostavljanju dece, što je potpuno različita stvar od nekog banalnog, ponekad izraženog telesnog kažnjavanja kao jedne bočne, dodatne vaspitne mere koje su svi roditelji sveta koristili u istoriji civilizacije. Dakle, jedna potpuno periferna tema se sada podiže na rang zlostavljanja dece, koje pritom u našem narodu nije prisutno, nije poznato. Uvek imate neke izuzetke, ne možete na njima graditi neki stav po tom pitanju. Dakle, da zaključim, ono što je ovde za nas posebno problematično jeste jedan pokušaj države da upliviše u našu privatnost, kako ćemo mi vaspitavati našu decu,
I postavljam posebno pitanje, kako će to država da uradi? Hoće da ugradi kamere u naše porodične domove, da prati svakoga dana? Ne, napraviće decu, špijunima i tinkarošima. Jedino objašnjenje je, deca će se vaspitavati kao cinkar. Da budu špijuni. Dobit će SOS telefone. Tako je, dobit će SOS telefone. Nije dobio džeparac, on okreće telefon, kaže, maltretiraju me, evo šta mi rade i tako dalje. I da zaključim, zašto je ovo po meni nametnuta tema? Porodična oblast ima, znate, koliko tema koje su u ovom trenutku alarmantne. Srbijom vlada bela kuga, gubimo 34.000 stanovnika godišnje, koliko više umire nego što se rađa, imamo ogroman broj abortusa, ogroman broj bolesti zavisnosti, narkomanije, alkoholizma, imamo raspad brakova, imamo najrazličitije probleme. A mi se bavimo zakonom. Da vam ne govorim recimo o prezaduženim porodicama koje više ne mogu servisirati svoje dugove, o samohranim porodicama koje nemaju nijednog člana zaposlenog, o jednom kompletnom raspadu porodice u Srbiji. I umjesto da mi sad vidimo kako ćemo podignemo natalitet, kako ćemo podržimo porodicu, kako ćemo osnovimo porodične firme, da to bude u medijima toliko koliko je ova tema. A gospođo Krsmanović, recite vi nama kao psihoterapeut, koja je najblaža mera, a najrealnija mera za kažnjavanje dece, a da to ne spada u zlostavljanje? Pa pre svega, mi treba da govorimo o vaspitanju dece. Vaspitanje dece podrazumeva mnogo segmenata, ne samo kažnjavanje dece. Znači, pre svega, mi kao roditelji uvek imamo neke zahteve koje postavljamo pred svoju decu i ti zahtevi treba budu realni i primereni dečijem uzrastu. Ukoliko dete ispunjava te zahteve, naravno da svaki prosečan roditelj to pohvaljuje i nagrađuje. Ukoliko to dete ne čini onako kako treba, roditelji kritikuju svoje dete, pa tek kao poslednja mera, ukoliko se dete oglušuje o to što mu roditelj govori da nije dobro ili da treba da uradi, mi svoju decu kažnjavamo. 99,9% roditelja voli svoju decu i zaista nikada ne bi pribegli nekoj metodi koja ide ka zlostavljanju deteta. Onih 1% verovatno podleže pod zakon koji je gospodin pomenuo. A kada je kažnjavanje dece u pitanju, kažnjavanje ne mora da bude fizičko kažnjavanje, isto kao što zlostavljanje ne mora da bude samo fizičko zlostavljanje dece. I sad se tu psihološki otvara jedno vrlo složeno pitanje, ako već prepoznajemo modrice koje dete ima po telu, ako je zlostavljano, napominjem zlostavljano, a ne kažnjavano, kako ćemo da prepoznamo psihičko maltretiranje dece, odnosno koliko su deca spremna da tako nešto iznesu u javnost i da li smeju tako nešto pored zlostavljača iza sebe ili ispred sebe da iznesu u javnost. I to je ono čime mi mnogo više sa psihološkog aspekta treba da se bavimo u ovom trenutku, jer meni se čini da mi nemamo dovoljno kapaciteta, kad kažem kapaciteta mislim i na novčana sredstva, mislim i na kadrove koji su prezatrpani papirologijom, mislim i na sve ono što podrazumeva svako radno mesto čoveka koji se na ovaj ili onaj način bavi decom, dakle pravnika, psihologa, psihijatra, pedagoga, nastavnika, da li on još pored svega toga ima vremena da se bavi još nečim? U praksi? U praksi? Ja upravo govorim o praksi, da. Znači, baš za praksu. A kod vas, Svanja, u praksi, da li koristite, da li ste koristili, vaša deca su sada velika, ali dok su bili mali, da li ste koristili prutić, batine, šamar ili nešto u vaspitavanju, kada su reči bile prenežne, preblage? Daleko mi je drvo prutiće, nisam mogao prutiće da imam, ali prvo, malo bih se nadovezano, prvo, deca se vaspitavaju tako što gledaju svoje roditelje. Možete vidjeti ujutro da pričate detetu, ti ne smeš ovo, smeš ovo, i onda odu tata i mama zatvore se u spavaću sobu i onda čuješ šta mama sve kaže tati, šta tata kaže mami, čuješ kako lete razni predmeti, gađaju jedno drugo, sve što si im pričao... Ništa ne vredi, pijaju to što čuje. Evo, ja sam malo pre, dok sam počeo misliti, ispričao sam, sad sam bio na Zlatiboru sa rođacima i prijateljima i bio Maleckoj 17 meseci. S nama. I sad njemu, kad dođe u novi prostor, dete, vi znate, će pipe sve. I, naravno, stavamo prste u štekere gura. Mama mu stavno govorila, ne, ne, ne. Sve do trenutka, dok je mu rekla, to ne smeš da radiš. Dodirnula ga ovako. On je presto i stavno govorio, ne, ne. E sad, ko će, je li to u zakon ušlo kao fizičko kažnjavanje? U ovaj strogi, ovaj nacrt, bi. Da, to bi ušlo kao fizičko kažnjavanje. Postoje prvo strašna komunikacija između deci i roditelja dodir. Tako.
Mislim, nema ništa važnije nego dodirnuti dete. Na kraju krajeva i majka kad i dete i preko tog dodira osjeća, prenosi, uzima deo energije majčine. Kad je majka nervozna, to dete osjeća tako kad ga majka... E sad, svaki dodir zavisi na kom delu tela i kojom jačinom je on upotrebljen. Sa malo jačim intenzitetom vi možete dati detetu, a da nije bol, da mu ne nanosite bol, da mu date do znanja da ste nezadovoljni nečim. To je posebno taj deo guze koji verovatno nema... Postoji li roditelj ko nije šljapnuo svoje dete? A, jer to piše u knjizi, kako sam gajio blizance koju sam im doneo. Pa ja sam pisao, ja imam dve knjige o odgajanju dece, ova i Drugo stanje. Drugo stanje sam pričao. Pričao sam tatama u Drugo stanje. A da, Drugo stanje je muškarca. Ne mora da ima stomak, ali ako prati svoju suprugu... Psihološki. Svoju suprugu, ne, suprugu kroz 9 meseci. Pa to. To je vrlo bitan deo za posle kako će biti odnos prema detetu. Znači, tih 9 meseci praćenja supruge. Tačno, znači ti ne, ja nisam išao na preferans kumovima, moram budem sa ženom, ne idem na treninge odbojke na koje stalo idem, ne idem neka mesta na koje sam išao, osetio sam se potpuno supruge. I njoj je naravno taj drugi, ali smo, to je sasvim drugačije, vjerojatno osjećaj prema onome ko će nam doći, taj treći, ili tako. Nas dvoje zajedno čekamo nekoga. I iz te ljubavi se vjerojatno rodila i postoje neka ljubav prema onome koje je došao i drugačiji odnos prema njemu. Sad, vi znate, znaju svi koji se bave naukom, da dete u stomaku već osjeća odnos, ono dvoje. Već od prvog dana ono osjeća. Da, majke i oče ljubav. Da, u embrionu. Dakle, to vaspitanje počinje tada. Pre nego što se samo dete rodi. Naravno, vi imate ljude, kaže, e, od sutra, od ponedeljka ćemo, okrećem list. A šta si uradio sa ono 3 meseca prego? Ima ono priča o Makarenku, tako čujeme. Kad došao kod prijatelja, i dete, nešto bilo nemiru na njega, da ga biju, kaže, koliko ima godina? Kaže, 3 godine, sad je kasno, kaže. E, zaista. Jeste, vi ste pomenuli, malo čas, čini mi se, 17 meseci. I to je ono što psiholozi vole da zovu drama druge godine života deteta, kad je ono sposobno da razume roditeljsko ne, ali ne želi da se prilagođava, uslovno rečeno, egocentrično i želi da upoznaje svet oko sebe. To je faza ne, da. Tako je. I vrlo je važno da se tada već detetu postave jasne granice kako bi ono funkcionisalo u ovom svetu koji mu i kasnije nameće mnogo granica. To znamo i kad odrastemo, jel? A Igore, ti imaš 2 ćerke, pa mi reci tvoje iskustvo, jesi ti dobar i blagi tata koji je osetljiv i koji nikad po guzi nije kaznio ni jednu ni drugu, ili jer si onako baš slab na tom detu? Pa ne mogu da kažem da sam dobar i blag u tom smislu, često podviknem, moram kažem da sam pre par meseci prvi put stariju ćerku koja ima sad skoro 13 godina, prvi put onako šepno po dupetu. Ali, prvi put, jer je nije zakasnila, nije došla kod 13 godina. Ne, baš naproti, prosto ona je sad u pubertetu i nije ništa toliko strašno. Ne, nije ona ništa strašno uradila, koliko je na moju kritiku reagovala, ono, kao da smo... Grubo. Pa prosto reagovala kao da smo mi generacije, apsolutno je autoritet bio nula u tom trenutku, moj, što je mene iznerviralo. I suprotstavila mi se, znači ono da ušlo u raspravu sa mnom, pritom nije bilo u pravu. Sitnica neka kaže bilo u pitanju i samo je došlo dotle da, ono, vidio sam da autoritet koji godinama imam nad njom i dovoljno je da podviknem i ona me posluša, sad sa pubertetom je prosto počeo da se gubi, da se ona negde dolazi na isti nivo sa mnom, da ulazi u neku raspravu, a pritom naravno je pogrešila, nije u pravu, tako da tu sam možda ono, ali posle mi je naravno bilo žal, posle 2 minuta. To je poraz najveći za roditelja kad igne. Jeste, posle 2 minuta sam se žalo bukvalno da me započeo da mi bilo žao što sam je na taj način kazao, a opet s druge strane ne znam ni da li je to dalo nekog efekta, opet posle toga je ona, prosto to je pubertet. E, da li su oni tada buntovni? Ok, kada su mali imaju 2 godine, kada ih malo istučemo, oni mogu da se uplaši i da znaju da su nešto uradili, da je to kazna i da neće više, ali kada su malo stariji, recimo sa 13, 14, 15, onda... Stvara im se bunt, možda kontraindikacija, neka ljutnja. Moje neko inače mišljenje o svemu tome i uopšte i u ovom zakonu jeste da, recimo ovako laički, imam priliku da vidim decu koja nikad možda nisu dobila po dupetu, a dobro su vaspitali. Vratno ono što Ivanja malo pre rekao, da je vaspitanje deteta mnogo više od tog kažnjavanja, ne znam ja. Opet, s druge strane, znam decu koje roditelji leše od batina i oni su i dalje nesnosno bezobrazni. Još gore možda. Zato mislim da zakon apsolutno
totalna glupost i promašaj, jer će kažnjavati neke stvari koje apsolutno ništa neće postići u tom smislu da će deca biti... Ništa radikalno. Apsolutno ništa. A Boško, zašto država ima potrebu da zakon, eto recimo, menja? Ja ne razumem. Država kao da nema druga posla. Da li nova vlast, svaki put kad dođe nova vlast, ima potrebe za reformama, makar one bile beznačajne, ili gore u odnosu na prethodni zakon? Ovdje se postavlja pitanje da li ovo uopšte vlast. Znači, šta je ovdje zanimljivo? Mi ne znamo ko je zapravo ideolog. Znači, njih treba poguzi, jel? Ali jače. Ali čekaj, da probamo da analiziramo, to je veoma zanimljivo. Bravo, odlično pitanje. To je pravo pitanje. Mi to ne znamo. Znači, u našoj državi, pod pritiskom stranaca, najčešće je to Evropska unija, neko prilagođavanje zakonodavstva Evropske unije. Da, već 29 zemalja. Poglavlje ovo, moramo zbog ovoga, moramo zbog onoga. I odjednom tu neki se pojave ljudi koji iskreiraju neke zakone i stave nam na gotovo. E sad je samo pitanje da li je vlast podložna svakoj naredbi iz Brisela ili za neku naredbu iz Brisela možda kaže ljudi, ovo stvarno nema nikakvog smisla u Srbiji. I to što ste vi pomenuli da je 29 zemalja negde proglasilo da ne treba telesno kažnjavati decu, a 160 nije, zapravo govori o sledećoj stvari, da postoji konvencija o pravima deteta na svetskom nivou, koju smo mi prihvatili i ubacili u ove naše dosadašnje porodične zakone, koja jasno kaže da se dalje detaljisanje oko vaspitavanja dece ostavlja domaćem zakonodavstvu. U skladu sa tradicionalnim vrednostima dotične države. A naše zakonodavstvo zapravo ne radi ništa. Ne, nego naše zakonodavstvo je putem faks demokratije iz Brisela dobilo nacrt zakona koji treba da usvoji kao 1001. U nizu koji usvaja bez filtera domaćih tradicija. Znači onda mi treba velikom bratu da dozvolimo da nas tuče po guzu. Ja mislim da je to psihički, psihološko, mentalno zlostavljanje. Mi to živimo. Mi već imamo daravu i dobar, samo je problem njegovog primjenjivanja. Ali ne po guzu, ali udara po glavi. Znači to je naredbom nekog Pristela. Ali evo dajte da zamislimo onako dramski, da zamislimo tu situaciju da se usvoji taj građanski zakonik. Kako bi se to sprovelo? Znači, oni bi morali da krenu jednu kampanju. Primjera radi, pošalju socijalnog radnika kod vas kući. U svaku. A znamo kako je situacija u centrima za socijalni rad. I onda ovaj radnik centra socijalni rad ima kući sastanak sa našom porodicom. Kaže, ti tata, obratiš pažnju, mama, dete, slušaj, ti od sutra imaš pravo, ako ti ovaj ovde matori nešto kaže, ti molim te da se javiš, evo Čika će ti dati vizit karticu, ja sam ti dostupan 24 sata, znači, ako bilo kakav problem, i... Mislim, ne razumijem kako će se primeniti taj zakon, što kaže Igor, znači, tolika je lepeza problema, deca su različita, karakteri su različiti, nekog je dovoljno podvikneš. Pazite, ta priča o batinama je inače isforsirana priča. Kad se koriste, koriste se razgovori, koriste se razne metode, koriste se nekad lepo, nekad ružno, nekad neka kazna, dobijaš se na 100 načina kao roditelj, mislim, stalno si u nekoj interakciji sa detetom, nekad iskoristiš i možda neki metod. Nije isto, mislim, odnos prema devojčici kao odnos prema dečaku. S dečakom normalno ideš agresivnije, moraš tako. Nije isto da li je 2 godine, da li je 12, da li je 22. Znači, to je toliko složena jedna materija. Sad zamislite, neko od strane države ulazi u taj naš privatni svet i hoće nešto tu da pametuje. To nije normalno. A tako su nam nametnuli gej paradu. A mnogo je važnije ovo što je gospođa rekla, daj da vidimo da stvarno postoje problemi, da vidimo zbog čega su problemi, zbog čega ima zlostavljanja dece, zbog čega se raspadaju brakovi. Znači da se radi na uzrocima, ne sa tim posledicama. Šta je sa sistemom vrednosti, da vidimo gde je uticaj televizije negativan, da vidimo gde je uticaj interneta, da vidimo gde su sekte, da vidimo gde je alkoholizam, da vidimo gde je narkomanija, da vidimo gde je siromaštvo, beda. To građanski zakonik ne tretira. E pa nemoj mi se onda mešati. Reši mi prvo ove probleme koji su mi ključni, zbog kojih je porodica, jer kad dolazi, pa svi to znamo, kad si nervozan, onda ćeš drugačije da reaguješ nego kad si smiren. Znači, došao si s posla, nervozan si, neko te izmatetirao ceo dan, imaš 100 problema i dođeš u situaciju da dete pravi neki haos. Mnogo ćeš drugačije da reaguješ nego kad je recimo neki normalan porodični dan, pa ti kažeš dobro, stani, smiri, sačekaj, ajde vidimo, ajde izađi napolje, promeniš mu neki ritam, nešto probaš. Jednostavno, složen je život. I sada država na jedan totalitaran način želi da počne se bavi našim privatnim, a nije nam rešila neke osnovne stvari. Pa izvini, kad mi rešiš neke osnovne stvari, kad daš posticaj za rađanje, kad nagradiš, ne znam, ovo, kad mi osetimo, šta je problem sa savremenom porodicom, da ne dužim, nemamo osjećaj da država stoji iza nas. A da li su vas tukli kao deca? I da li mislite da je to bila dobra vaspitna mera? Jel si dobio od Igore Batine? Jeste, majka me prilično onako... Ali to znači da si bio nemiran. Sa ove distance, da li je to bilo dobro ili ne? Jel bilo u pravu ili ne? Da li bi bio bolji da nije? Ili bi bio gori da...
Pa generalno mislim da nije mnogo i uticalo na moje vaspitanje. Ne znam, nije to toliko često bilo, bilo je nekoliko puta. Ja sam bio kriv na neki način, sad je to bilo za batin ili ne. Ali generalno mislim da nije ništa bitno promenilo. Vas, gospođo, sećate kako je proteklo to detinjstvo? Hoću ja prije. Ajde, Vanja. Ovako, ja sam dobio dva šamara od oca, jedan opravdano, nikad me u životu nije dodirnuo. Samo dva? Samo dva puta. Opravdan je bio, tata se vratio s Golog otoka, ja sam imao 9 godina, tada, znači možete zamisliti porodica, majka sama koja u 6. mesecu morala da ide na abortus, imao bi brata, inače znam i sada, pored sestre koju sam imao. Znači, takva majka koja je uspela da nas održi familiju, žene su najveći heroji tog perioda koje su održale porodice. I sad ja, oni skupe pare neke, ja uzmem te pare koje su im skupili za svinju, posle dugo vremena da imamo svinju, jel? I odem i nakupujem čokoladice i podelim cele škole, deci. Vjerojatno žele za ljubavlju da im dokažem. Vjerojatno je to bilo nešto u psihologiji, vjerojatno znate, jer smo mi bili potiskivane porodice i roditelji su malo sklanjali decu od drugih. Ja sam teo sad da mi pokažem, eto ja sam nekog... I vi ste krijući to, skoro krijući uradili. Pa krijući to, se vrlo brzo saznalo desu. A pare su bile, izvinjavam se, pare su bile tako što sam ja bio blagajni, skupio sam pare za Pionir. Skupio sam za 3 meseca pare za Pionir, to je bilo tada list. I onda se te pare potrošio. Kada su pozvali tatu, pa nešto fale pare, pita mene, nađe kod sestrinu knjižicu, ona, sveći se, bila neka mačka s onim očima što se pomera napravljeno, i polako, otišao za čokolade. Tada sam stvarno dobio, ostali smo bez svinjeta. A drugi put, opet tata vrati se Golog otoka. Je li to bilo opravdano? Kako sad opet se vratio s Golog otoka? Drugi šamar, ne opravdani. Samo i oprosti, jer se 2 puta vratio s Golog otoka. Ne, ne, tada se vratio. Rekao si, drugi put tata se opet vratio. Druga priča. Druga priča, odlazi kod Brice, ja sam bio odličan đak, za on se hvali, kako mu dete, odlično. Međutim, to je bilo mangupi sa Novog Beograda, vjerojatno nekom imena, to znači Pera, Jeluši, Žorži, tako razni drugi koje su odrastali. Tu je valjda im se popio na glavu ovaj priča, dete mu odlično je tako. A kako vam se veše zove dete, ono naivno Vanja? A Vanja kaže, gde veše stanuje? A u 7. stanuje, pa kaže, a pa on je nama glavni za krađu ovih bakra od gromobrana, od 5. sprata od seča gore, dole ovaj moć, ali ostaje ga do pola ošišanog izleta, došao kući, je otvoren vrat, ono bam, šamar, i kaže, ti ćeš da mi budeš šef za bakar, tako mi kažu. Zapravo nisi bio kriv. Pa nisam, kako je veze, nisam ne s tim, ali mangup ima svaka čast, znaš, i nisam mogo nikad, ja mislim da je celo, dugo je prošlo dok nije ukapirao, ali mogu zamisliti njega koji se vraća odande i već vidi sina koji je na putu da ode tamo. On kao politički zarobljenik i ovako, kao zatočenik, a sad dete treba zbog krađe da mu... Dok sam od majke, bilo je kajišen do duši po guzi, odmah pusti radi, šta će jedna nervozna žena, na Golom otoku ceo dan radi, mi imamo raspored. Ja sam sa 6,5 godina imao raspored da donese iz podruma ugalj, da zapalim kaljevu peć, napisao. Pa nije, to je baš lepo. A jes lepo, ali malo ovaj ishitreno, vjerojatno ne bi bilo da su bili oboje tu, neko bi to radio. Dakle, sve je to bilo raspoređeno i u detinjstvu sve što sam danas ovakav, to sam tada u tih 3,5 godine. Znači da je ispravno. Ali sam bio strašno nemiran i onda pošto imao sestru na mlađa, sestra odmah počne da plače, a mama pusti radi, ja malo dobijem po guzi. A gospođo Krsmanović, kako su vaše iskustva? Pa evo, verovatno ću vas iznenaditi, ja sam dete koje nije fizički kažnjavano, nikada. Ma njemu ne sva treba fizički kažnjavano, ovo je bio apek. A možda da se podvede pod... Po ovom zakonu svakako jeste i svakako bi bilo podložno nekim sankcijama. Takođe, imam 2 dece, takođe su blizanci i nikada ih nisam fizički kažnjavala. Ova knjiga je za vas. Ova je knjiga za vas. Hvala lepo. Ali ono što ste vi ovde otvorili jeste kada to u stvari jeste opravdano decu fizički kažnjavati. Po meni, odnosno po školi koju ja zastupam, potrebno je da dete doživi fizičku kaznu onda kada vrlo ozbiljno fizički ili kako god ugrozi sebe ili drugog, ili kada nemate vremena da drugačije odreagujete. I jedan naš poznati profesor je naveo jedan sjajan primer kad vam dete izleće pod automobil. Da li vi imate vremena da kažete stani da razgovaramo, da ti objasnim zašto ti ne smeš tamo? Da mu doneseš zakon o vožnji. Tako je. A ako ga pucnete tad po guzi, ono će vrlo jasno da shvati da je to nešto što izaziva tu strašnu reakciju roditelja i trudit će se da to ne ponovi.
Takođe je vrlo važno naučiti decu da budu empatična, ne samo prema drugim ljudima, nego i prema životinjama. Mi danas imamo vrlo okrutnu decu koja umeju vrlo da zlostavljaju svoje nazovi kućne ljubimce i ja zaista ne bih imala problem da na taj način kaznim svoje dete ukoliko vidim takvu dozu. Naravno da pre toga treba da ide i razgovor sa detetom i objašnjavanje da je to drugo ljudsko biće, ali je pitanje razumevanja i toga koliko dečije konkretno mišljenje koje kaže ovako, kada ja uštinem svoju macu, onda ona pušta vrlo čudne krike. Koliko je to njemu zanimljivije od priče roditelja koje kaže da to ne treba da se radi, da to nije lepo i tako dalje. Jedan udarac po guzi će detetu jasno da pokaže šta je to ili uštini ga na isti način kako on uštinuo macu, pa nek vidi kako izgleda. I ono što je vrlo važno jeste da napravimo razliku između nasilja koje se uvek jasno definiše, koje ima svesnu nameru da nekoga vrlo svesno i namerno povredite, koje traje i koje prosto ima jednu intenciju da se nastavlja. Dakle, zlostavljač koji tuče svoje dete to verovatno radi stalno. To je užasno, da. A roditelji se trude da upotrebe sve svoje raspoložive kapacitete da do toga ne dođe. Dakle, mi kad govorimo o fizičkom kažnjavanju, možemo ovde da raspravljamo da li se radi o našoj moći ili o nemoći, roditeljskoj moći ili nemoći. Ali o tome treba da donesemo odluku mi koji smo odgovorni za ponašanje dece, jer, by the way, mi ćemo biti kažnjeni ako naše dete nešto napravi, jel tako, jer je maloletno. Pitanje je da li će država onda da preuzme i tu vrstu odgovornosti da ako naša deca nekom razbiju glavu, ona onda odgovara za to. Nešto rekao je malo pre interesantno. Dakle, imate koje stalno bije svoje dete, tako, bije i ništa ne postiže. E, to je ta stvar, kad ti ulećeš u jednu priču, ti navikavaš onoga da je to normalan način komuniciranja sa detetom. Dakle, on njega stalno bi njemu sasvim normalno. Ja imam se jednog prijatelja koji ima dete, je li prilično dobio ovaj batin? Dete ga stalno izaziva, on hoće batil, on naučio na to. Ja sam signal da ta metoda pogreša, možeš i to ne menjaš. To je način komunicira, ali ovo dok se pričaju malo pre, evo je primjer, ja ne znam kako je moja baka sa mojom desom, majčina majka, mama mi je Tomalović sa Cetinja, dakle, Anđe Tomalović, mamina majka, koju su zvali Anđe, čovjek, žena kasnije, ostala udovica 40. godine sa 10 dece. Koje moje sestre, 5 braće, 5 sestara i nepokretna majka njegovog supruga. Pazite, nisu 5 završili fakultete, to su sve ljudi par excellence. E sad, ja ne znam, da li je ona mogla samo lepom pričom sve to da uradi se? Ja sam se sjetio samo jednu interesantnu stvar, recimo, kada sam malo pre sam zaboravio. Ja, recimo, sam imao situaciju, sa 4. razreda osnovne škole sam bio kad sam prvi put sa starijim bratom zapalio cigaru. Otac je to saznao. Baš ti rano počeo, sa 10 godina. Otac je to saznao i interesantno je da tad nisam dobio ni šamar. Znači, dobio sam samo pretnju, izuzetnu pretnju i to interesantno kako će cigaru da mi ugasi u guzicu. I nakon toga, evo, nikad više nisam zapalio cigaru. A ja pušim i otac i majka mi puše, ono, baš te puše. Priča je lepa, kakav je odnos prema muškarcima i devojčicima i dečacima. Ja nikad cigaru nisam zapalio. Moja sestra u 7. osnovne, drugarice, pa se čale, čudio otkud one velike sveće u sobi. Oni da skupljaju, pa mislim čak da je možda sektašica, oni da skupljaju dim. I pošto ima rok sastav tada kosa, malo ako stajalno je, molio nju, priznaje da onaj i puši. To i puši, znači da se drogira, da pije, da je kreten, pošto svira, jel? I otkrio tek negde u drugu, kad je ona završila negde fakultet, kao gledali smo neku utakmicu zajedno i kaže on joj, pošto i mene nju zova Mujo, to je u Crnoj Gori kad i tepaju, onda ti uzimaju to iz Mila. Ajde Mujo, zapali mi cigaru, pa malo šećer onako stavi na... Znam joj, tata, nema problema. I dođe, nastavi utakmicu, sestra ispuši celu cigaru. Kaže, pa ti pušiš, pa pušim, dvesti. I pazi šta on uradi, a ne znaš šta bi bilo da je bilo suprotno. Mene za ruku, u sobu, u kuhinju, da te naučim kako se kuva kafa i sljedećeg jutra ja sa njemu i njoj kuvao kafu da mi dvoje mogli da duvane i pio kafa. E, pa dobro, to je drugi odnos prema čerkama. To ću da vam kažem kako je odnos prema čerkama. A inače, pogledajte muškarce, kada ga pitate šta ti radi sin, ovi koji imaju sinove, pusti ga upiš, ono kao, teo bi da objasni ono već kako ovaj treba bude mangur. Pitaš šta ti radi čera, ono, psss, usta odavde do ovde. Da.
I bolje su svi roditelji koji imaju decu. Da postavim pitanje kako je njegovo iskustvo i da ponovo postavim pitanje, jer neusvajanje ovog novog nacrta zakona o porodici znači da možda nećemo, da će to biti uslov ulaska u Evropsku uniju, kao što su i do sada bili strogi prema nama. Ajmo prvo ovaj lični deo. Ja sam imao klasično detinjstvo, to vam je ona kombinacija roditeljske kritike i popovanja neprestanog i neprestane podrške u svim najvažnijim životnim trenutakima. Sa ovim, da kažem, regularnim korišćenjem te vrste telesne kazne kad stvarno si nenormalan. A ti su trenutci veoma prisutni kod tih karakterno malo ovako, da kažem, žešći, koji su stalno u nekoj akciji ličnosti u kojoj ja spadam. I do dana današnjeg, recimo, mene majka neprestano kritikuje, stalno mi nešto popuje, stalno ima nešto mi kaže, ja se stalno nerviram zbog toga. Ali uvek kad razmislim, 95% je u pravu. Danas je u pravu. 95% je u pravu. Mene to, naravno, nervira kao većinu nas. Kad im neko popuje sad, evo, 38, 9, blizu 40 godina. Ali posle kad se ohladim ili nešto u brzini, posle na miru razmislim, opet je bilo pravo. A onda me nervira, pa zar i danas sa 40 godina. I to je to. A što se tiče ovoga, mi imamo problem... Šta su više uslovi za Evropsku uniju? Pa to. Ima li kraja uslovima za Evropsku uniju? Mi ne znamo ili ovo uslov za Evropsku uniju. Pa ako nam je nametnuto, onda je uslov očigledno. Znate šta, kad ovo ispunimo, je li ima sledeći? Ima, naravno. Dakle, postavlja se to ključno pitanje da je kraj uslovljavanjima iz Evropske unije, koju sve cenu moramo da platimo da bismo ušli u Evropsku uniju i da li to više ima ikakvu smisla? Pa ne, ja se iskreno nadam da će se Evropska unija raspasti pre nego što mi uđemo u Evropsku uniju. Dobro, postoji ona teorija da je to najbolji način da se raspadne da mi uđemo. E, da. Doktore Darka, recimo ove zemlje, 29 zemalja koje gde je zabranjeno strogo kažnjavanje dece, pored tog telesnog kažnjavanja ima još nekih stvari zabrana koje su onako prilično drastične, kao na primer ne smemo reći deci da smo ostali bez posla ili da je materijalna situacija loša. Hoćete da navedete neke primere? Da, pa to su klasični primeri koji u stvari govore o tome kako mi decu oslobađamo realnosti sa kojom se onda oni susretnu na jedan vrlo bolan način. Vrlo je važno i potrebno da dete zna u kakvoj situaciji je njegova porodica i na koji način ona funkcioniše i šta je to što može da se pruži, jer mi jesmo društvo u kojem postoje jasne razlike. Ali samo moram da pitamo, sa koliko već godina, od koliko godina već dete treba da uključujemo u to? Od pete, od sedme. Kada je ono spremno da prihvati realnost? Da, kada dete krene u školu, ono ulazi u jednu intelektualnu fazu gde može da razume. Naravno, ne treba kukati ili ispoljavati pesimizam ili svoju nemoć, ali prosto je vrlo važno da dete zna da to sada ne može da dobije, zato što u ovom trenutku je mnogo važnije da, ne znam, platimo nešto što je naša obaveza. Na taj način ga učimo odgovornosti. A kako sakriti smrt bake, deke, smrt? Ne sakriti, možda ne treba sakriti. Mislim da uopšte nije potrebno tako nešto sakrivati, nego je potrebno o tome sa detetom vrlo iskreno razgovarati. Ali kako objasniti, evo recimo banalno pitanje, kada vam dete postavi pitanje, a šta znači da je baka na nebu? Ali zato treba učiti dete da je baka uopšte na nebu? Mislim, ja sam pre svega protiv te teze. Znači, dete, zavisi koliko dete ima godina. U zavisnosti od njegovog uzrasta... Znači 7, 8, 9 godina, šta mu reći? Dete i postavlja pitanja u skladu sa tim koliko može da razume. Kada je dete sasvim malo, vi morate da budete mudri, pa kada kažete da je neko umro, a dete vas pita a šta to znači, onda mu odgovorite da to znači da je on mrtav. I to je njemu dovoljno objašnjenje. A nije dovoljno jer on će vam postavljati još pitanja. Nešto starije dete će da postavlja pitanja a šta to znači, a gde je on sada. I mislim da tu treba biti prilično realističan, ali i utešiti dete. Dakle, govoriti mu o tome kakav je neko bio, koliko je ispunjen život imao, šta je postigao u svom životu, koliko se on umorio i koliko je sada vreme da se on na neki način odmori. I da je to prirodna stvar. A da li bi on želeo da ga mi pamtimo ovako ili onako, i po čemu ćeš ga ti pamtiti i objasniti detetu da postoji jedan lanac nasleđivanja gde on svakako ima gene od svog pretka koje treba da iskoristi na najbolji mogući način. Pa ako je deka, ne znam, slikao, onda vrlo verovatno da treba dete da proveri da li ima takav talent. Znači, vi zastupate teoriju Junga. Da se geni naših predaka realizuju zapravo kroz naše talente i kroz to šta ćemo negovati i odabrati u životu. Dobro, to je sad jedno vrlo složeno pitanje i o tome
tome može da se napravi cela jedna emisija. Osim toga što nasleđujemo, vrlo je važno i gde smo vaspitavani i kako smo vaspitavani, ali i koliko smo mi aktivni u svemu tome. Znate, može meni neko da omogući sve i da imam sjajne gene, ali ako ja nemam interesovanja niti motiva da nešto postignem, vrlo verovatno da neću ni postići. Ali ono što ja želim da kažem jeste da kroz celu ovu diskusiju je provejavalo jedno pitanje pravičnosti kazne. I mislim da je to ključno u celoj ovoj priči, jer deca vrlo dobro razumeju kada ste ih vi s razlogom kaznili i kada su oni zaista krivi za nešto, a kada ste to uradili zato što ste taj dan nervozni ili zato što baš niste smeli da odgovorite šefu, pa ste onda došli kući da se istresete na nekoga ko je mnogo nemoćniji od vas. Izvinite, vi ste protiv toga da roditelj dođe nervozom, da se istrese. Tako je. Znači, vaše dete je da treba dete biti kažnjeno kada je krivo. U redu je da kažete detetu da ste imali težak dan, da vam je potrebno malo mira, pa ćete posle, tako je, pa ćete posle da se poigrate s njim, ali da vi vičete na njega za ono zašto ono nije krivo, to zaista nije u redu. I u tom kontekstu bi nekako bilo jako važno da napomenemo da mnogo bitnije od bilo kog zakona u našoj zemlji jeste potrebno da edukujemo roditelje, jer roditeljstvo je danas nešto što treba da se uči. Našim bakama je bilo mnogo lakše, imale su mnogo podrške, tu su uvek bile neke tetke, strine koje će uvek da pripaze, pričuvaju, komšinice i tako dalje, a danas imate porodicu koja je potpuno prepuštena sama sebi, često imate samohrane roditelje koji moraju da rade na dva posla i onda oni moraju svoje vreme sa kvantiteta da prebace na kvalitet. Dakle, da ono vreme koje provode sa detetom, da ga provode vrlo kvalitetno i da imaju širok dijapazon svojih vaspitnih metoda, pa ponekad i da kažnjavaju svoje dete, ali pravično. Vidite šta je interesantno, izvini, interesantno je to što recimo ukoliko bi se ovaj zakon usvojio, onda bi morali biti angažovani određeni socijalni radnici koji bi ulazili u kuće, gledali kako roditelji vaspitavaju decu, ispitivali decu i ostalo. A pazite, nedavno nam se desi da čovek mrtav ladan izbaci bebu od 15 dana kroz prozor, zato što je plakala. Ali mrtav bolestan, niko nije vodio računa. Naprimer, socijalnim radnicima slon prolazi ispred očiju, a oko ovakvih delikatnih stvari bi trebalo da budu angažovani, što znači, eno, da, ali tu se postavljaju još neka uče. U stotinama hiljada porodica. Naravno. Tako, u stotinama hiljada porodica. Ali to je ono što je Boško objasnio, da država se ne bavi dovoljno porodičnim problemima. Ja ću vam reći moj banalan primer i smešan primer, a nije smešan jer moj sin plaća zbog toga. Obzirom da su me uzeli starateljstvo, Centar za socijalni rad je dao tako površno i tako loše mišljenje o mom odnosu sa detetom, bez da su nas primili i videli, sem jedan put na 20 minuta, a bilo je predviđeno 3 puta. Ja sam odnala kod načelnika Vulevića prosto žalbu, jer nisam dobila šansu da pokažem da sam majka, jer postoji gospođa Melanija koja me mrzela i osjećala otpor prema meni. Žena ima blizu 60-70 godina, nezadovoljna je sobom. Vidite po njenoj kosi, po načinu kako se oblači. Vidite da je nezadovoljna svojim životom. Kod načelnika Vulevića, neću da preskočim, ovo govorim namerno. Naše su 12 propusta i 12 grešaka da je to mišljenje Centra za socijalni rad nevalidno. I oni su poništili mišljenje, sud je poništio mišljenje centra i mi smo otišli na drugo veštačenje, na viši nivo. Prema tome, ja mislim da prvo treba krenuti od Centara za socijalni rad, gde su apsolutno ljudi nezadovoljni svojim platama i gde apsolutno ne rade svoje poslove, jer je to moj slučaj, a imam slučaj bar još 5 prijateljica koje imaju isto iskustvo sa Centrima za socijalni rad. Ja moram ovde da se umešam i da kažem da ti ljudi koji rade u Centrima za socijalni rad i te kako imaju mnogo posla. Moj sin i ja nismo krivi zbog toga što smo na broj 999. U tom delu se slažem sa vama, ali u delu kako se neko oblači i kako se ponaša, to ne možemo da stavimo znak jednakosti. Možemo, jer kada odlučuješ o sudbini deteta, bez obzira što si nezadovoljan svojom platom i svojim načinom života, moraš da budeš objektivan. Dakle, ja spadam u 1% majki, a dveri zastupaju porodično. Visinu plate vam ne određuje ta gospođa koja tamo radi. Naravno, ja vam samo kažem da spadam u 1% majki kojima je dete oduzeto. Da se ne dođe do... Igor je razveden i obe ćerke su kod svojih mama
I takođe ima dva braka kao ja. Meni je oduzeto dete na pravdu Boga. Dakle, porodične vrednosti u Srbiji su totalno zapostavljene. Ne govorimo o sudu, govorimo o centrima za socijalni rad. Mogu da se kaže. Porodične vrednosti dolaze do trenutka u kome se vi sada nalazite. Porodične, vi ste porodične vrednosti zanemarili. Čima se dogodilo što zbog, ne znam na koji način. Pa da, različno. Ne, ne, mnogo je bitnije deo da vi ne dođete do toga, dolazite do... Pa dobro, ali danas imamo 70% razvoda. Pa ne, hoću ti kažem... Pa u tome jeste problem. O tome pričamo, u tome treba uratiti do toga, ne dođe. Tu treba država... Ali šta ako dođe? Bolje dobar razvod nego loš brak. Ali zašto loš brak? Ne, čekaj, ne, otišli smo sasvim 10. temu. Tako je. Ali vrlo jednostavno treba reći, treba da kažemo... Vrlo je bitno. Da kažemo, vrlo bitno smo mi prošli 90. godine. I ne samo to. Totalno, to je jednostavno, najjednostavnije pitanje. 90. godine u kojima smo, razorene su nam duše, glumimo pred decom koje smo bila mala, glumili smo, smo srećni, isključivali televizore kad se pojave leševi tamo, sklanjali decu od toga i strošili smo sebe. E, ali sad, to ne znači da trebaš ostati u lošem braku. Pa to uopšte nema veze s ovim... Ima apsolutno veze. Pa nema veze. Pričati o našim stanjima, kakvim smo mi stanjima, zašto smo danas ovakvi, kakvi smo... Pa zato i dolazi do 70% razvoda zbog tih stanja. Posledica svega onog što smo prošli. Mislim da smo pogledali pravu temu iz sledećeg razloga, jer naše društvo onda mora da se fokusira na zdrave stilove života i na zdravo vaspitanje za brak i porodicu. Znači, brak i porodica bi trebalo u ovoj državi da bude onako prioritet broj 1. Primer radi da dnevnik počinje sa pričom o braku i porodici, jer je to najvažnija priča. Mislim da oslikam koliko je to značeno. Dnevnik mora počinje koliko je beba rođeno. I onda je znači šta je to roditeljstvo, šta je to brak, šta je to drugo stanje za muškarca, šta za ženu. Znači, morali bi da napravimo sistem od predškolskog, zašto da ne uče već tad nešto što je primereno njihovom uzrastu. Osnovne škole, srednje škole, mediji, kultura, sve drugo. Ajde vidimo šta je naše stanje u tim istim školama i tim istim medijima, da ne govorim u ulici. Je li to tema, je li brak tema, je li porodica tema? Nije. Pazi, ja sam bio do bombardovanja predsjednik Republičnog udruženja za razvoj porodice, vaspitanje porodice i razvoj društva, tako se zvalo. I pravljena je tada jedna anketa, vrlo ozbiljna anketa. Rečeno da do 20. neke godine Srbi će biti manjina u državi koja se zove po njima, ako ne pređemo na četvrto dete. Mislim, ozbiljna stvar, a pritom nemaš opšte uslova da neko danas pravi jedno ili dva deteta. Pritom ideš u banke, privatne banke, zna se šta im se događa. Pritom smanjuju se penzije, smanjuju se plate. Ne, dobro, smanjuje se društvo, je teško. Nije to nekad kad je bilo, kad se najmanje imalo, pa je bilo po 10 dece. Mislim, malo smo i razmaženi. Nego ću ti kažem, odlaze devojke, znate sami, čuli ste da potpisuju da neće roditi za sledeće dve godine, da neće ući u brak, da bi dobila posao. Imate sve ono sitnim slovima i ne smiješ da nosiš ovaj ugovor. Čak ima i uterivanja, čak ima i uterivanja sa posla u drugom stanju kad se dođe sa porodijskog osoba. Sa porodijskog osoba, da. Ne čak, nego je to vrlo često bilo. To je opet pitanje za državu. I to je zakon koji nam treba. Zakon o radu, ne smiješ da izbaciti. Da ne pobegnemo od ovog zakona o kome smo pričali. Ne znam kako se može verovati deci. Recimo, moj sin, ovaj stariji koji sad ima 38 godina, koji je ozbiljno dete, ili nekad imao pet godina, koji je imao pet godina, ozbiljno je izdvojen bebe i dalje, kad imao 8 godina, ne, imao 4-5 godina, dođe kući, meni tata kaže, moj otac kaže, treba s tobom ozbiljno i sa Slađanom da razgovaram, šta je bilo, ode na sa stranu, čujem vi, ne živite kako bi trebalo, ti biješ Slađanu, on je došao i rekao, kako ja bijem ženu. I tako su izmišljalo i nekoliko puta sa kako verovati detetu koje će tako doći, koje umisli da treba da prijavi, da izvuče neku korist iz toga što će reći. Evo, to će nam reći gospođa Krsmanović. Kako prepoznati da dete laže, da je ušlo u vas? Da, vi ste sad otvorili... Ulaganja za ovo, u vezi sa zakonom, tu će biti laganje, sigurno i laganje. Vi ste otvorili jedno vrlo važno pitanje, to je pitanje zloupotreba, odnosno toga da li sam se ja vama nešto zamerila ili vi meni, pa ću ja prvu priliku kad vi malo jače povučete dete za ruku da vas prijavim. Da, može i
komšija bude tinkar. Tako je. Da, može bilo koja druga, ali ne zaista. Nama više svojstveno kad je komšiluk u pitanju, jer zavisi emocija koja vrlo vlada ovim prostorima, tako da neće biti isključeno da vas ja kao komšinica namerno prijavim, da vidite vi malo kako to izgleda. Pa vi pošto dokazujete da li jeste ili nije. A s druge strane, vi ste pomenuli 30 zemalja koje su usvojile ovaj zakon. Ja samo želim da kažem da postoji oko 160 zemalja koje nisu. Albanija. I da postoje zemlje koje su ovaj zakon, iako su ga bile usvojile, povukle upravo zbog posledica koje je on ostavio na te mlade generacije. I želim samo da istaknem da naše društvo sve više podleže takozvanom popustljivom vaspitanju i da reakcija toga upravo jeste ono od čega nas zakon štiti, a to su prilično agresivna, neosetljiva deca, neempatična deca, deca koja sebe stavljaju u centar sveta, dakle egocentrična su, i koja jednostavno neće moći baš dobro da se snađu u životu i u budućnosti. To su deca potrošačke civilizacije. Da, ali pazite, u školi, kada se doneo zakon takav da roditelj, odnosno roditelj, da nastavnik ne sme da izbaci dete sa časa, znači ne sme da ga udalji sa časa, ista matrica, ne sme da ga stavi u ćošak, ne sme da ga bilo kako kazni, da ne govorimo o telesnom kažnjavanju nastavnik deteta, mislim i to je možda čak i u redu, ajde sad. Naravno, ne bi trebalo. Da, i ne bi trebalo. Ali deca su dobila u školi sva moguća prava, učiteljima, nastavnicima i profesorima su sva prava smanjena i ništa ne mogu da urade. Znači, neko divlja, vređa nastavnika, znači, možete da zamislite, možda nemate decu sada, evo, Igor ima, u stvari, ja se slažem baš sa Silvijom, zato što moj Lazar, upravo me učiteljica više puta zvala i rekla, ja nemam način da ga kaznim. Ja mu kažem, stoji okrenut glavom ka tabli, jer ne slušaš me previše, ne mogu da vodim nastavu, on kaže, e, meni je super, ja baš volim da me kaznite. I onda ona opet njemu, nemoj Lazare to da radiš, ja volim da me vi kaznite. I zašto? Da bi... Tvoj problem, moram da... Nije moj problem, to je problem roda. Ne, prvo zato što je centru pažnja, to nije moj problem, to je problem zato što živi kod tate i zato što ga ja viđam dva dana u nedelji. Dakle, ja ne mogu taj problem da rešim, jer se slažete samo da za dva dana ja ne mogu da vas pitam nešto što je pet dana i unazad pet godina rušeno, jer ja pet godina živim bez sina. Ali taj zakon koji je donet u školama, apsolutno, koji je oduzeo sva prava nastavnicima, nije dobro. I nastavnici su sada potpuno nepoštovani. Značenje... Pa jesmo čitali koliko puta je nastavnik dobio batine od učenika. Da, značenje pojma nastavnik, kada bi to preveli, to je neko ko je tu umesto roditelja. Dakle, nastavnici u izvestnom smislu jesu roditelji naše dece i naše dece sve više vremena provode sa nastavnicima, jer recimo, ja sam završavala, kada sam davno, davno išla u školu, završavala sam u podne i vraćala sam se kući. Naše deca danas ostaju do 5-6 u nekim produženim boravcima i tako dalje. Ono što bi bio drugi odgovor na vaše pitanje jeste da, bez obzira što više nisu partneri, ljudi ostaju doživotno roditelji svoje dece i moraju da nastave da rade u interesu svog deteta, bez obzira što se u mnogim aspektima ne slažu sa partnerom. A to znači da i jedno i drugo moraju da se dogovaraju kad je vaspitavanje dece u pitanju. To je užasno teško, ali prosto je u interesu deteta i to negde moramo da budemo svesni da mi u stvari gradimo nove mlade ljude i da je taj novi mladi čovjek naše dete. Iako nam je zajednički cilj da to bude dobar čovjek, vredan, uspešan, onda svakako da neće biti teško da prilagodimo i naše metode. A to što se mi ne slažemo u nekim drugim aspektima rezultira tako što se raziđemo kao partneri. Da, ja bih volila da ovo čujemo i suprug. Igor je rođeden, ali... Pa ima i to. Jeste, potrebno je mnogo truda, ja sam baš u toj situaciji, da stvarno je potrebno dosta truda da se usklade, što se kaže, te neke stvari koje su u interesu isključivo deteta, a da se prevaziđu ti odnosi partnerski. Tako da slažem se da na tome treba raditi, naravno za korist deteta. To je nevjerovatno, poznaješ dvoje ljudi koji su izvanredni dok su zajedno. Nema, 90% ti je kad se razdvoje, uvek je ova priča. A mogu da vam kažem, evo, podatak za emisiju. Imam 12 kumova i kuma koji su u brakovima i jednu kumu koja je sama. Svi 12, svi su razvedeni. Niko nije ostao u braku. Eto.
Znači, 12 razvoda brakova. To je tvoje društvo, tako sad. Pa jeste, ali ne znam, pitat ćete za 10 godina od srca ti želim ostati u braku, pitat ćemo za 10 godina da li ćeš ostati. Znači, prognoziraš mi da ću ostati razvoda. Ne, ja ću te pitati, Igor se dva put razvoja, ja dva put, ja sam protiv razvoda. Vanja, ti spadaš u... Ne, ja imam široko društvo. Ti spadaš u ekipu koja pamti Goli otok. Ja ne znam, ja sam to samo čitala. Pazi, ja sam rođen u prvoj polovini prošlog veka. Ja sam odrastao na Novom Beogradu. Bilo je 10 paviljona kad sam se doselio. Moje sadašnje, da govorim ti nešto zašto je tako oko braka. Moje sadašnje društvo je, svi smo završili maltene zajedno i osnovne škole i gimnaziju i osnovu. Mogu društvo imamo samo jednog razvedenog, imam toliko široko društvo kada imamo, znači samo jedan se razveo. Ali u to vreme je bilo sramota razvesti se. Ne, nema veze se. Zašto je bilo sramota kada imamo skladne brakove? Niko ne bi živao. A Vanja, ti nećeš nama pred kamerama da kažeš koliko je zaista tvoj brak skladan. Nisi kod psihoterapeuta. Kako je to? Izvini, molim te. Zašto bi ti bio iskren kao što sam ja pred kamerama? Da te kažem, izvini, ako su moja deca srećna i zadovoljna, prema njima se vidi kakav je moj brak. Jesu su deca ogledalo braka jedno? Da, ali to ne znači, imaš decu razvedenih roditelja, evo ja znam Igorovu čerku, koja je divna deca razvedenih roditelja. Kako su se promenili, kako su se menjali, kako su neki promjena menama u društvu, kako se menjao i odnos prema braku. To je kako je društvo uzimalo odnos prema tome, prema zajedničkom životu. Pa to ti kažem, u to vreme je bilo... Ali hoću ti kažem, mi smo svi koji se poznajemo toliko dugo, i svi smo skumili međusobno, vjerojatno smo se mnogo dobro upoznali kad smo se uzimali međusobno, znaš. Hoćete kada danas imaš neki na brzinu, imaš... Drugačiji su kriterijima, bili različni. Imaš ti slučajeva drugarica, rešila sam se udam ove godine. I šta ima na toga što se rešila i udala se? Znači, ispunila samo to što je rešila. Ali reći ću da imam slučaj drugarice, koja je jako poznata i voditeljka na poznatoj televiziji, koja je svog supruga strela u liftu, udala se za 7 dana i 20 i nešto godine s njim u braku, imaju čerku od 20 godina i eto, možeš i ovako... Odlično, to je priča za film, zato što je jedna na 10 godina. To je moja drugarica Lea Kiš. Pre nego što završim... da ne budemo pogrešno shvaćeni. Šta znači dozvoljeno kažnjavanje telesno? Šta to podrazumeva? Znači, vaš saradnik, gospodin psihoterapeut Zoran Milivojević je meni rekao, znači, ne po glavi decu, ne udarati po glavi, ne udarati ni šamar, jer se smatra da je šamar urušavanje dostojanstva dečijeg. To je uvek poniženje. Pod u pencetu, po guzi rukom, kajšem, ne, prutićem. Samo ruka. Prutić. Ne, samo ruka. Ne, znači samo ruka, je li to? Tako je, zato što udarac rukom možete da odmerite, a udarac bilo kojim pomoćnim sredstvom baš ni ne možete. Ali šamar ne opravdavate? Ne opravdavam. Šamar je druga stvar, to je povreda. Ja se šamar ne slažem, jer ipak zamislite ja sada kada bi lupio šamar, koliko mogu da kontrolišem, meni to može da bude da je samo ćušno, a njoj može da ostaje posledice. Da. Tako da ja se prvim. Šamar je na izvestan način uvek ponižavanje onoga koga šamarate. Veće poniženje za tebe. Tako je. Zato što na taj način dokazujete da je on za vas prosto neko koga vi prosto možete tako da lupite po glavi i da mu na taj način pokažete koliko on nisko. Omalovažavanje. Tako je. Meni je žao što nismo imali predstavnike koji se baš bore za donošenje ovog zakona. Iz nekog razloga nisu bili spremni da dođu, da diskutuju na ovu temu. To je zanimljivo. Da, znači oni baš su se jako borili, bili su jako glasni, ali... Ti nevidljivi autori ovog zakona. Oni su europejci, neće s nama ovaj... Ne, nego su dobro plaćeni da javno govore, a kad treba ovako hrabro pred kamerama, nisu tu. Ti će osjećaj da se sve to negde zastupa radi neke, ne znam, mode približavanja savremenom svetu. Nije, nego to su društva, to se sve... Ovo je zastarela metoda. Veliki brat plaća da se donose ti zakon i to je to. Površan zakon poredio bi ga kao zakon tipa saobraćaju kada zbog mnogo nesreće jer mrtvi pijani voze, oni smanje recimo sa 0,5 na 0,3 promila i onda samo pune budžet time što zaustavljaju ljudi koji popiju jednu čašicu. Oni što su mrtvi pijani i dalje voze mrtvi pijani i taj zakon ništa ne rešava. Tako i ovaj zakon ništa ne bi rešio u vaspitanju deteta, samo bi kažnjavao neke ljude koji nekad lupe dete po... Pa tačno. Mi već imamo zakon koji treba samo da se primenjuje stvari. Mi imamo dobar zakon, ali se primenjuje kako treba.
naš zaključak bitan, da je nama, ovo što smo na kraju pričali važno, urušen sistem vrednosti. Da taj roditelj, recimo, kad ode u tu školu, on umjesto da bude na strani nastavnika, on brani svoje dete, a zna da nije u pravu. Brakovi se raspadaju zato što nemamo prag trpljenja više, zato što nam je uvijek bitnije nešto drugo nego onaj, zato što smo vaspitani u nekoj drugoj mašineriji, materijalnoj, potrošačkoj, gdje je više duhovnost, moral, brak, porodica, tradicionalne vrednosti, crkva, religija. Ranije su postojali okviri, postojali su neke koordinate, postoje neki moralni princip. Postoje su neki ciljevi koji su iznad ovo zemaljskog, iznad ono da ja danas više pojedem, popijem, imam bolja kola, bolji stan. Dobro, čekaj, ali šta će mi to značiti kad budem sa 60 godina? Onda će mi biti važnije da sam u prethodnih 60 godina bio moralan. Jer će neko reći, onaj tvoj deda, to je pošten čovjek, pravi čovjek, svaka čast, da budeš kao tvoj deda. Znači, da li razmišljamo više tim dugoročnim ciljevima, tim moralnim zakonima, tim duhovnim pogledima na svet i da li nam je porodica na prvo mjesto? E, to je ono što je smisao postojanja Pokreta Dveri. Ajmo ljudi da porodicu stavi ova društvo i država na prvo mjesto i da uredimo sve prema porodici. Da. A onda ako bude i tu nekih problema unutar porodica, ajde da tome razgovaramo. Ali kao što vidite, oni neće dođu da o tome razgovaraju. Oni će da nametnu. E to ne može. Hvala vam. Tema je, nažalost, nepresušna. Ne možemo nikad kraj, mislim, nemamo dovoljno vremena da završimo. Vam u svakom slučaju hvala što ste bili naši gosti. A vi čuvajte i volite svoju decu. To je najvažnije. Prijatno. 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 Onaj stari, otkad te volim kronično, tu tajno znaju samo najbolji drugari, za sve sam druge odlično. Ovo je mesto za neostvarene želje, od petka pa do nedelje, i oko mene samo pesma i veselje, ne znaju meni kako je. Ja nemam vremena za bacanje, život mi curi na sve strane, dani su crni, čekam noć da mi spane. Tu oko pola dva smo svi na nogama, mi ne brinemo o katastrofama. I možda ne znaš ti, ali moje društvo zna, da otkad nemam te, ja više nisam ja. Tu oko pola dva smo svi na nogama, mi ne brinemo o katastrofama. I možda ne znaš ti, ali moje društvo zna, da sam tebe umro bit, dok izbrojiš do dva. Ja više nikad neću biti onaj stari, otkad te volim kronično, tu tajno znaju samo najbolji drugari, za sve sam druge odlično. Ja nemam vremena za bacanje, život mi curi na sve strane, dani su crni, čekam noć da mi spane. Tu oko pola dva smo svi na nogama, mi ne brinemo o katastrofama. I možda ne znaš ti, ali moje društvo zna, da otkad nemam te, ja više nisam ja. Tu oko pola dva smo svi na nogama, mi ne brinemo o katastrofama. I možda ne znaš ti, ali moje društvo zna, da sam tebe umro bit, dok izbrojiš do dva. Yeah. Tu oko pola dva. Svi na nogama, mi ne brinemo o katastrofama. I možda ne znaš ti, ali moje društvo zna, da otkad nemam te, ja više nisam ja. U oko pola dva smo svi na nogama.